Na konkursu za najbolju tehnološku inovaciju 2012. koji je organizovalo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Srbije, Privredna komora Srbije, Tehnički fakultet iz Novog Sada, uz podršku Radio Televizije Srbije, Ostoja Rajić, pronalazač iz Novi Banovaca, osvojio je i nagrade za svoje patente. Što se tiče mog patenta, dva, to je ekološki traktor, koji ima uštedu 50% energije u odnosu na postojeće, gde sam mu izvadio utrobu, to jest menjač, lamelu, drug lager i su onu skalameriju, moglo se reći, tamo je ugradio jedan moj novi pronalazak, koji samim tim što sam ga izbacio odatle, dobio sam 40% više energije, zato što snagu motora koristi taj uređaj 40% ima gubitke. Znači, a osim toga povećao sam obrti moment na pogonskim točkovima i tako sam dobio ove velike efekte. Tako da sam dobio nagradu 150.000 dinara od Ministarstva nauke i tehnološkog razvoja kad sam se tu takmičio, a za pumpu za navodnjavanje koju sam ja napravio i pronašao 30.000 dinara. Znači, to je jedna simbolična nagrada i ja sam im zahvalan. Žao mi je što moja lična procjena je da takmičenje treba da bude takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju. A međutim, tu je ušli su neki ljudi koji nisu čak ni patentirali proizvodi i dobili neke nagrade. Ili koji je star 100 godina, taj kao neki patent. Ne znam zašto se tako radi, žao mi je, ali ako bi bilo je najbolja tehnološka inovacija, onda bi trebalo da se prikažu projekti naši domaći koji imaju energetsku efikasnost, jer energija je osnov svega. Znači, bez energije ne može nijedan uređaj da funkcioniše, ništa se napravi. Jer to treba da shvatimo i onda će situacija se poboljšati. Ali bez obzira na sve to, ipak je bilo dobro, dobio sam tu nagradu i da bi to sve napravio, koštalo mi oko 500.000. To je bila moja investicija, to su pare koje sam uložio iz moje penzije i supruga je moje. I pomogla je naša opšta Stara Pazova i ja sam im mnogo zahvalan, to je bio doživljaj. To mi je bilo draže nego sve ono što sam ja svojih pare uložio. Jer suština je to da društvo jednom krene u pozitivnom pravcu, da sagleda mogućnosti zapošljavanja na inovacionim projektima u Srbiji. Evo, ako bi napravili takvu fabriku traktora u Staroj Pazovi, ne bi bilo ovdje nezaposlenih. E sad, to zavisi baš od ljudi koji vode politiku, ekonomsku i ostalo. Ja sam spreman, u svako doba, ja sam spreman da radim besplatno za uvođenje inovacija u prirodni razvoj Srbije. Gospodine Rajiću, čestitamo na nagradi i hvala vam na učešću u našem programu. Da ste mi živi i zdravi, hvala i vam.